Kako si sestra izdržala ovu borbu? Ne znam. Još uvek sam pod utiskom. Žao mi je što je Uroš izgubio, ali šta je tu, je iskusnije, pobedio. Godine su pred Urošem. Ali četvrti u Evropi, to nije malo? Nije mala stvar, naravno, nije mala stvar. Spavala noćas ili nisi mogla? Slabo sam spavala i čekala sam ovaj meč. Nažalost, nije se završio tako kao što smo želeli i kao što smo očekivali, ali dobro, više sreće drugi put. Tu je svetsko prvenstvo i svetska medalja. Budi ponosan. Hvala puno. Srećno.